Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Kao što vidite po naslovu klipa, danas ćemo snimamo pogodi fudbalera dok su bila djeca. Challenge 99,9% nemoguće. Možda budem pogodio šta, možda i ne, ali nema veze. Video opalite like da bude puno lajkova na ovom videu i to je to. Onda opalite mi veliki subscribe na mom kanalu i uključite ono notifikacijsko zvono da dođemo obavještenja i to je to. I onda followujte me na Instagramu Dominik_Susa06 i to je to. Ajmo u video, ajmo. Pogodi fudbalera dok su bila djeca. Ovo bi bio, ja mislim, čekaj, nam da imamo Alexis Sanchez ili ne znam, ovo mi kod da mi ovdje liči mi na Neymara, ali ja bi ovdje rekao Alexis Sanchez. Da. Čak mislite ako sam ovo gledao, nisam ovo gledao. Po ovome bi malo liči na Luisa Suareza, tako da rečem da to je Luis Suarez. Tako je. Da. Luis Suarez, ako mislite da sam ovo gledao, nisam gledao. Po ovom bi rekao, ne znam, ovo je neki igrač iz Rome, ne znam, neki Italijanac, ne znam ko. Vi mi recite u komentarima ko je ovaj igrač ako znate. Ne, nije iz Rome, nego iz nekog tamo. Da, ovaj, ja mislim, liči mi na Sergija Ramosa ili na nekog druga, ne znam, ja bih rekao Sergio Ramos. Da. Ovdje mi liči na Neymara, pošto već se vidi mu se po faci da je Neymar, tako da Neymar. Barcelona, Paris. Luka Modrić. Ko će drugi biti nego on, znam kako izgleda kad je bio mali. Ovo bi, ne znam ko bi ovo moglo biti, ne znam. Ne znam, sad ne znam. Vi mislite u komentarima ko je ovo, ja ne znam. Manuel Neuer. Nisam odmah skužio ko je. Gerard bio vidi kako imao kao neke krempave uši. Prije igrao u Tottenhamu, onda u Realu. Ovo je Wayne Rooney. Pošto znam. Evo, ko će drugi biti nego on. Tako je. Ko bi ovo mogao biti igrač? Jordi Alba. Tako je. Ovo je Paulo Pogba. Francuz. Francusko je brz. I za kraj imamo, ja mislim da je to ova, ne, Casillas, da, vidimo se da je to Casillas, Iker Casillas. I za kraj, ovo je Philipp Lahm. Tako je. Evo. Znači, ljudi, ja se nadam da ste vi uživali u ovom mom videu. Ako ste uživali, obavezno lajkujte ovaj video da bude puno lajkova na ovom videu i to je to. I onda subscribeujte se na moj kanal, uključite ono notifikacijsko zvono da dođemo obavještenja i to je to. I onda followujte me na Instagramu Dominik_Susa06 i to je to, mislim u sljedećem videu. Da, imate jedan veliki pozdrav. Ćao!